Na posljednjoj sjednici Upravnog odbora između ostalog raspravljalo se o radu Regionalnog centra za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju i ocenjeno da je ta ustanova sa 6 zaposlenih uspešno radila tokom 2 godine postojanja. Pre par dana završili verovatno poslednju sednicu Upravnog odbora Regionalnog centra u ovakvom sastavu. Pretpostavlja da će naredna skupština grada da zapravo postavi jedan novi upravni odbor. Mi smo nekako uvek imali status tog privremenog upravnog odbora i na toj, kažem, verovatno poslednjoj sednici raspravljalo se o radu regionalnog centra i daljem radu, i ono što je za nas bilo vrlo važno, stigao je izveštaj revizorske kuće koju je angažovala švajcarska strana i oni to redovno rade. Moram da priznam da sam očekivao dobar rezultat i dobar izveštaj te revizorske kuće, ali i pored svog optimizma prijatno sam se iznenadio da je to mnogo, mnogo bolje nego što sam i sam verovao, i kada su u pitanju trošenje sredstava i kada je u pitanju sam rad i organizacija rada u regionalnom centru. Cilj je da regionalni centar proširi svoju ponudu. U tom smislu već se radi na sređivanju prostora na 3. spratu zgrade Monopola, u kojem će biti smešteni kapaciteti, naglasio je Dragan Stanić i dodao da će oni biti nedovoljni za potrebe te ustanove, ali i grada. Verovatno kada završimo i ovo sa što radimo sa smeštenim kapacitetima, cilj nam je da postanemo prvi u ovoj oblasti u Republici Srbiji, a sada smo vrlo blizu, zapravo fale nam ti smešteni kapaciteti da bismo mogli da kažemo da smo kompletirali usluge koje ovaj centar nudi, kako kada je u pitanju rad samih nastavnika, tako sve više i ovde i učenika, sve više dece koja tek trebaju da krenu u školu. Tako da ovaj prostor koji oplemenjujemo svake godine dobija na svom značaju i pokazuje se kao jedno ispravno rešenje kada smo pre 3 godine počeli da ga radimo. Trenutno se radi i ono čime ja nisam zadovoljan, ni upravni odbor, to je dinamika radova. Trebali smo mnogo ranije da krenemo sa adaptacijom 3. sprata i odmah, eto, ono što ostavljamo upravnom odboru koji treba da dođe iza nas, to je dalje sređivanje, jer ovih 33 ležaja neće biti dovoljna da bi zadovoljili sve potrebe regionalnog centra. Prostor na 3. spratu zgrade Monopola trebalo bi da se adaptira i opremi do kraja decembra. Razgovori sa švajcarskim partnerom biće nastavljeni, ali sa drugim ljudima, jer su u međuvremenu zamenjeni ambasador Švajcarske konfederacije u Beogradu i direktor Agencije za razvoj i saradnju te zemlje.